Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Pekingu sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom, a glavna tema razgovora bila je Kosovo i Metohija. Kako je saopšteno, predsednik Vučić je sa Putinom razgovarao o Kosovu rekavši mu da ne razume neverovatne poteze Prištine, a razgovarali su i o predstojećem susretu u Berlinu. Vladimir Putin je istakao da Rusija pažljivo prati situaciju oko Kosova i Metohije i da će pružiti Srbiji podršku. Razgovor dvojice predsednika bio je posvećen i energetskoj saradnji i gasovodu, a predsednik Vučić je ruskom predsedniku pokazao prve fotografije o početku gradnje gasovoda kroz Srbiju. Pored toga bilo je reči i o vojno-tehničkoj saradnji, dispečerskom železničkom centru i o radovima na delu pruge Stara Pazova-Novi Sad. Vladimir Putin je rekao Vučiću da je zadovoljan rastom ekonomske saradnje i zahvalio mu se na gostoprimstvu kada je bio u Beogradu. Vučić je dodao i da je postignuto mnogo konkretnih rezultata kada je saradnja dveju zemalja u pitanju. Sastanku srpskog i ruskog lidera prisustvovali su i šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, kao i srpski ministri i članovi delegacije koja boravi na forumu Pojas i put u Pekingu. Srpski predsednik čestitao je Putinu, obraćajući mu se na ruskom jeziku, veliki pravoslavni praznik Vaskrs. Aleksandar Vučić se pre susreta sa Putinom sastao i sa predsednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom.